Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. Gledate rubriku Protezanje, sa nama Svetlana Negić, autor koncepta Kuće srećnog stomaka. Danas nam priprema makrobiotičke tufahije. Kad kažemo tufahije, naravno odmah pomislimo na jabuke, ove ovako izbušene, ali ovo je zdrava opcija tufahije. Zapravo one su uvek zdrave, ali da kažemo ovo je zdravija opcija. Evo ovako. Ovo su makrobiotičke tufahije. Jabuke ne izgledaju baš reprezentativno njihova kora, zato što su neprskane, ali ja ih trenutno mažem sa susamovim uljem. Vi naravno možete da koristite ulje koje inače koristite, da im ne bi pukla kora. Aha, znači to je tajna. To je tajna. Dakle, bilo kojim ulje možete da namažete da ne bi pukla kora. Da ne bi se raspukla kora. Ovo je takođe jedan dezert koji možete da jedete bez griže savesti, koji se brzo, lako sprema i koji je fenomenalno ukusan. Jedva čekam da vidim, a inače tufahije volim. Svi ih volim. Tako da, eto, baš vidim kako će da izgledaju tufahije na zdrav. Znači, nemam sad mnogo prostora da ti pomognem, ali ovo ide relativno brzo. Jako brzo i to je ono što se ženama dopada na kuvaonicama. Ja ih zovem kuvaonice, to su radionice zdravijeg načina ishrane. Zato što se sve radi jako brzo. Ali poenta i cele ove rubrike Protezanje, upravo se ti zagovornik ove rubrike, jer ideja da mi na jedan brz, jeftin i praktičan način pripremimo zdravo, a ukusno jelo. Dakle, ti si zaista pravi sagovornik na tu temu. Hvala. Ovde imamo orahe i jabuke. U Multipraktik sam stavila meso od izdubljenih jabuka, šaku oraha i sada ćemo to sve da sameljemo. To zaista ide brzo. Dodat ćemo jednu veću kašiku suvog grožđa koje je bilo i brusnica koje su bile potopljene u sok od sveže naranđe. Koje ćemo kasnije koristiti za još jedan recept. Da. Tako da par kašika stavimo. Ovo vam je sve stvar ukusa. Koliko ćete čega staviti i dodat ćemo naravno malo cimeta, pošto su jabuke u pitanju, a cimet i jabuke se jako lepo slažu. Tako je. I sada ćemo to još jednom samleti. To bi bilo to. Ćemo da dodamo i ovu šoljicu Maltesa. To ćemo na kraju dodati. To ćemo na kraju, dobro. Tako da... Ovo sada punimo. Da, u ovom trenutku ja punim jabuke. Evo, Milice, ti bi mogla da dopuniš. Dobro, hoću. Volim kad me zaposliš. Prelivamo sa kašičicom Malteksa koja je razmućena u toploj vodi. Da kažemo da je Malteks zdravija opcija. Tako je. Zaslađivača. Jeste. Da je to zapravo ječmeni slad. Ječmeni slad. Može da se kupi prodavnicama zdrave hrane. Možete, da. Ali ne treba preterivati opet zbog kalorije. Ljudi često misle kad je nešto zdravija opcija da mogu da pojedu koliko hoće. Ovo sada ide u rernu na punih 10 minuta. Na kojoj temperaturi? Ja uglavnom sve pečem na 180 stepeni. A zašto? To je važno, možda da naglasimo. Na 180 stepeni mislim da je prava temperatura, već i na 200 stepeni može da hvata. Dobro. Evo, gotove su nam i tufahije. Tufahije na Svetlani način, zdrava verzija. Kako ono beše i do originala? Oni imaju to nešto, kuvaju, pa onda... Originalne su u sirupu od šećera. I one se kuvaju, isto idu mleveni orasi, a ove makrobiotičke ostaje kora, znači ne ljušte se. Mi smo izdubili to meso i, Milice, ja ću te zamoliti sada da probaš. Ne znam sad koji da probam, da li je ovo sa čokoladom? Pošto idu novogodišnji praznici, ja sam svuda stavljala po malo crne čokolade, što inače ne ide ovde, ali ko je zdrav, može sebi ponekad da priušti. Svetlana. Divno. Predivno. Ali stvarno je predivne. Ne znam kakve su kad se ohlade, ali ovako tople su predivne. I hvala ti puno što radiš ovako plemenitu i lepu stvar. Hvala tebi, Milice. Bila je ovo još jedno Protezanje. Vidimo se sutra.
Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic.